Sećate se Denisa Milovanovića, momka kome su prognoze nakon saobraćajne nesreće 2021. godine bile veoma loše. Uradili smo i magnetnu rezonanciju i onda smo dokazali ono što se na osnovu kliničkog pregleda i na osnovu što vam kažem, dokazali da on ima difuznu aksonalnu ili aksonsku leziju, kako se u literaturi to kaže. I to stanje je uvijek jako teško. Ja sam kroz svoj, ja sam neki 23 godine specijalista, 30 godine sam bavio ovim poslom, viđao stvarno samo nekoliko bolesnika takvih, desetak recimo. A onda se desilo čudo. Denis je odlučio da se bori. Bili smo tu u sobi i on je i pre toga kretao kao da nešto hoće da kaže. Prethodnih kao dana. Međutim, taj dan je nešto baš krenuo onako da hoće da se podigne, da hoće nešto da vam kaže, ali to nekako više bilo kao mumlanje, kao ja skočim da vidim šta je, o čemu se radi. Kažem, kaži sine, hoćeš da kažeš nešto, kaži. I on i dalje kreće i ja se setim i uzmem gazu i zatvorim kanilu. I kad sam zatvorila kanilu, on kaže meni, može palačinke. I to su prve reči koje on izgovorio, može palačinke. Ja kažem, možete da zamislite koliko je bio gladan kad mu je to prva želja bila. Svima kažem da sam ja te palačinke u životu najbrže spremila, mislim da su bile gotove za 3 minuta. I pojela je 5. Posle skoro 10 meseci provedenih u budnoj komi s koje se retko ko budi, on je uspeo. Vigilna koma ili produžena koma, to je stanje kada bolesnik drži oči otvorene i gleda. Ali gleda u jednom pravcu. On ne može da vas prati. Ne reaguje na podražaje. Tu smo zatekli njih petoro povređenih, od kojih je četvoro bilo svesno, peti nije, peti bio na mesto vozača i to je bio Denis. Mi tamo sam nam saopštio da je veoma kritično stanje za njega. Ako preživi noć, bit će dobro. Si dobro, si ne? Jesi? Denis je sada svestan svega oko sebe. Još uvek nije potpuno pustio glas, samo šapat. Ali njegovo stanje se popravlja. Najbolje se razume sa svojom majkom Tanjom, koja je i medicinska sestra. E, onda sam ja tako sedela sa njime, pa ga onda pitam kako se zoveš, pa onda on krene sa prva dva slova, ja nastavim, on trepne. Pa onda kad si rođen, onda on krene sa datumom, pa ja kažem bravo, pa on kaže sa mesecom, pa ja kažem bravo. I onda sam ja tu videla da to već trebalo bi da bude da je to to. I pozovem doktora Ljubu Krstića koji je bio njegov neurohirurg u Kragujevcu. I ja kažem, rekao, znate šta, ja moram rekao nešto vama da vas pitam prvo. I kažem, stanje. On kaže, Tanja, on se probudio. Ja kažem, stvarno mislite to? Kaže, pa nešto da mislim, znam da jeste. Rekao sam, pa šta vi hoćete, on je progovorio. A gde si rođen? Beograd, bravo! Sad redom vam radiš da hoće da ruča. Ma da, pa to sada je problem. Ja pre neki dan mu kažem, me može puding, a on kaže ne. I ja kažem, što? Ne, pa šta hoćeš, meso, kaže. Svih ovih meseci uz njega su bili prijatelji, koji kažu da nije prošao dan, a da nisu otišli da ga vide. Idemo, Kumić. Sad još poljubo zbati. Ako ništa, Ja
Ali ovo je samo početak njegove borbe. Potrebna mu je rehabilitacija kako bi opet stao na noge. Njegovo lečenje se nastavlja u Hrvatskoj, ali za to je potreban novac. Denis ide sada Krapinske Toplice, to je rehabilitacioni centar koji ima odeljenje za kraniocerebralne povrede, traumatske povrede. Pa i u njemu mogu da vam kažem da je on jedan veliki borac. Ako možda to sada tako se ne vidi ili se ne pokazuje ili ovo, ali on je stvarno veliki borac. Ja znam koliko puta kad radimo vežbe i kad on kaže ne mogu, ja kažem možeš, znam da možeš, ajde još jednom. Pa on se tako napne, on tako to odradi, još to jedno onako, samo da pokaže da može. Desno prošlo, ajde. Mjesec dana na klinici košta između 8 i 10 hiljada evra, bez dodatnih stvari. Jedan deo novca je prikupljen. Klofenska pumpica, za koju svi pričaju da je mnogo dobra, a to je ugradnja koja košta od 10 do 35 hiljada evra. Samo ona. Tako da kažem vam, nama rehabilitacija traje koliko budemo imali para. Ja stvarno nemam dilemu da Denis neće da dođe na noge. Znači, hoće. Evo, ja moram vas da zanim. I da vam poželim zaista sreću. I od Jasni. Da. Hvala puno. Da. Hvala puno prvo i Jasni na prvom emitovanju za Denisa. Naravno, vama za drugo. Tako da, ja mislim da je cijela Srbija zapravo uz njega. Da, da. Ja znam da jeste. Stvarno su nas prihvatili super, smestili su nas odmah. Denis je primljen tu na kraniocerebralnom odjeljenju. Ja sam sa njime od 9 do 7 sati popodne, odnosno uveče. Posle toga sam našla privatni smeštaj, pošto nemam mogućnosti da budem sa njime u sobi, jer je to bolnica. I mi smo svi uz njega. Hvala što ste... Hvala vam puno na podršci, hvala vam puno što ste nam izašli u susret, hvala vam što pratite našu priču i uopšte našu situaciju u kojoj smo se našli. Na svemu vam hvala. Ali Denis u ovome ne sme biti sam. Njemu je i dalje potrebna naša pomoć. Humanitarni broj je 1207.